Pozdrav svima, moje ime je Zlatko Strgunac, samo preko Skype-a je Mate Kovsanović. Mate, borio si se ovog vikenda u Nemačkoj, uspio si da se vratiš pobedničkim stazama. Kako se trenutno osjećaš i šta možeš da kažeš o tvojoj prošloj borbi? Za prošlu borbu šta mogu reći, pa da čestitam protivniku, stvarno je bio sjajan, dosta je bio loši u parteru od mene, završio sam ga GNP završnicu u parteru, to je to. Šta si rekao? Ukratko rekao, to je to. Prije ove borbe si imao povrede, imao si imao problema sa zdravljem i prije prošle borbe koju si izgubio si imao problema. Kako uspješ da se nosiš sa tim? Pa, samo na ludilo. Ne vredi drugačije, ne ide, brate. Prošlu borbu si izgubio. Izgubio si borbu tu poenima od puno iskusnijeg borca. Koja je razlika, kako si se sad osjećao i kako si se osjećao prošlu borbu? Pa vidi, ja sam prošlu borbu od dosta iskusnijeg borca, što si rekao, izgubio tako. Ja sam ga bio mnogo pocenio, verujem i posle borbe se, znači, mnogo sam se loše osjećao sad kako se zove posle pobede, kao i svaki borac, normalno samopouzdanje se podiglo. Da. Imaš jednu borbu zakazanu, možda kažeš ko ti protivnik i gde ćeš se boriti? Tako je, radim jednu od najjačih nemačkih organizacija, to je GMC. Protivnik mi je Said Aidi. Sve što znam o njemu je, tačnije što sam ja video, to je da ima samo 3 pobjede, to je to. Čuo sam da je odličan stand-up borac, da je odličan parteraš, tako da je to što znam o njemu. Šta možemo očekivati od tebe u ovoj borbi? Sljedećoj. Pa u ovoj borbi možete očekivati sigurnu pobedu, mislim sigurnu pobedu. Biće 100%, pošto sam ja stigao u kamp Impacto, tim se zove. Tu treniram sa mnogo ozbiljnim borcima, sa borcima koji se spremaju sad za M1, najveću rusku organizaciju, tako da će biti sjajna borba, mogu reći. Matija, srećno u sledećoj borbi i nadamo se da ćeš nastaviti sa pobedama. Hvala, Zlatko. Čujem se, ćao. Pozdrav.